Sam po sebi, znači protok lopte i pas ne znači da imate dobar napad. Jer mnogi timovi, mladi timovi koji imaju dobar protok lopte, efficiency ili kao offensive efficiency je vrlo nizak. Znači oni imaju protok lopte i dugo godine Utah Jazz i tako dalje, timovi s kojima sam radio, mi smo bili u top 5 protok lopte pass per possession, a bili smo na dnu po efficiency. Znači, ja kažem, još jedan put kritikujem sebe da nađemo taj napad u kojima svako dodirne loptu. Vraćam se na ovu formaciju i ovo nije znači nešto što ja volim da sa svojim kolegama podelim, da vam bacim informacije i onda vi to sažvađite, ono se kaže, apsorbujte i uključite u svoj tim. Mi u ovoj formaciji, znači vraćam se na rogove koji nisu flow, ali dajem ti samo mogućnost sad. Recimo, ako je ovo moja petica, mi smo u ovom trenutku, recimo, dajem ti tri opcije. Okay. Ako sam dao pas Jokiću tamo, ako idem u weak, znači Jokić gleda tamo, onako šmekerski, i ja utrčavam kroz srce rekete ovde i gledamo šta ove radi. Ti odavde, znači možeš da zalomiš, a možeš da iskoristiš ovaj stagger. Vezuješ se ovde. Ti na ovoj strani možeš da čitaš, ako ti se nešto dopada, ti rešavaj ovde, ako ne, uvek možeš da aktiviraš ovog igrača tamo. Znači ti si playmaker za mene, ti si Jokić, pas ide ovde, ja sam Aleksej sad, gledam, vidi, možeš da zalomiš, dajem ti opciju, zalomi ka njemu, to, bravo, ne sviđa mi se, opa, mi idemo ovde, to, dobro. Znači ako si krenuo u week, znači to možda daš i četvorci. Znači, ako ti zoveš weak, ako zoveš, znači, kao strana pomoći, dam njemu pas, idemo weak, idemo tamo njega aktivno. Ti možda uzmeš stager, znači, oni moraju da ide sa tobom, bravo, odatle, da ide pas, ti meni možda napraviš blok, znači, možemo odatle da igramo. E sad, ti isto odavde, ajde vidimo dva puta, ajde uredimo to. Znači, ideš pas, ide weak. Kao me daš pas, ideš weak, to. Otvori se licem, to. Dobro. Ide. I ti možda napraviš blok tamo, znači blok napraviš njemu i ti posle toga praviš njemu blok ovde. Ajmo, idemo, vrati još jedan put. Samo nastavi, ej, nemamo samo dribbling. To, ide, ajmo još jedan put. Ajmo još jedan put, još jedan put, još jedan put, od početka. Ide. Od početka, samo bez šuta. Bez šuta od početka, ide. Da, Jokić tamo pas, ide. Ide weak, opa, to. Rešavajte, to. Dobro, bravo. Evo, proširi. Dobro, samo bez driblinga, to. Znači ti možeš da rolaš, da prenesemo dalje i da čitamo.